Da li Boris Tadić ostaje za kormilom DS-a ili ne? Jedan od njegovih najbližih saradnika, Nebojša Krstić, je kategoričan. Tadić neće podneti ostavku. Dakle, neće dati ostavku. I kandidovaće se. Normalno, neće se kandidovati, on je predsednik Demokratske stranke. Dobro, dobro, ali ukoliko bude izborna skupština, znači on... Dobro, samo ako mi daš još 20 sekundi. Znači, Demokratska stranka je tako koncipirana da svaki glavni odbor ima mogućnost da smeni predsednika. To mislim druge stranke nemaju. Dakle, svaki put kad predsednik stranke izađe, podnese izveštaj, bude debata, na kraju se glasa, ako se ne bi izglasao taj njegov izveštaj, on bi praktično pao. Što znači da je predsednik Demokratske stranke u stalnoj latentnoj ostrci. Stvara se taj neki dojam, dakle, on je sad zaista neko ko treba da popije za sve što nije valjalo, i u samoj stranci demokratskoj, i u vladi, i u vlasti, i gde god hoćeš, u celoj Srbiji od kad postoji, valjda. I to neko čoveku koji drži do neke elementarne ljudske čestitosti, da, i pristojnosti, stvara jedan utisak nečega u čemu najblaže rečeno ne želi da učestvuje. U toku akcija političke likvidacije Borisa Tadića, i to vidim kad otvorite novine, nemojte otvoriti, pogledajte naslovne strane naših novina, vidite da tačno imate tabloide koji se bave time. Dakle, zašto oni to rade, da li po nalogu političkih protivnika, jer potpuno jasno da vlasti aktualno odgovara da se javnost, evo mi sad u emisiji, bavimo Demokratskom strankom, nego se bavimo vlašću. I drugo, mislim da bi za njega lično bilo bolje da on nije učestvovao, mislim na Borisa Tadića, da je digao ruke posle izbora. Komentarišući podelu uloga u novoj vladi, Vukadinović smatra da je glavni igrač u ovom trenutku Aleksandar Vučić. Ja mislim da su sada karte gotovo štihovi, gotovo svi kod Aleksandra Vučića. On može da pogreši, može da preigra se, proigra, znači, ali hoću da kažem, ako ne poentira, ako ne kapitalizuje tu svoju pozicionu prednost na unutar vladajuće koalicije, to će biti samo njegovom krivicom. Ova vlada za početak nije izneverila moje očekivanja. Dakle, nisam ništa očekivao od njih, tako da su oni čak i prevazišli moje očekivanje. A s obzirom da tek koliko slavimo 40 dana, a trebalo bi da im pustimo kao i svima na svetu 100, ja sam za to da im se i da tih 100 dana. Kada je reč o rezimeu do sadašnjeg rada vlade, Teofil Pančić smatra da se lideri naprednjaka Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić nisu dovoljno ogradili od prošlosti.